Dobrodošli ljudi. Sačekat ćemo još neki minut da vidimo da li će se možda još neko priključiti. Do tada ćemo još malo uživati u ovom instrumentalu i u mirisu tamjana. Možda ga možete osjetiti, ko zna. Ok, sada ću polako utišati muziku. Pozdrav! Hvala vam što ste tu. Hvala vam što ste se priključili na live da provedete malo vremena sa mnom, da se družimo, da se vidimo. Kako ste mi vi, ako imate želju da pišete, pišite dole u chat boxu. Meni je prilično interesantan dan, i juče i danas. Vidjeli ste na mojim storijima da sam pisao o svojoj babi Dušanki. Juče je bila godišnjica njene smrti, ovozemaljske, jel te? Tako da, dan mi je bio prilično intiman i prilično emotivan. Jako mi je prijalo da se ponovo povežem sa njom na neki svoj način. Čini mi se da taman kada mislim da ne možemo da budemo više povezani, mi se na neki način još više povežemo. To je neverovatan jedan osjećaj. Verujem da većina vas ne razume po tom pitanju, jer da ne razumete, ne biste ni bili ovdje da se razumemo odmah. Stoga, danas sam odlučio da radimo, da izvlačimo karte svakako, ali sam želeo da kanališemo poruke od ljudi koji su preminuli. Tako da ukoliko želite poruku od nekog ko više nije sa vama ovdje fizički, nekoga od koga možda želite da čujete neke riječi ili želite neku poruku podrške ili utehe, nikad se ne zna šta će izaći. Tako da ukoliko želite tu neku poruku takvog tipa, dole, znači radimo po starom, dole gdje je boksić sa znakom pitanja pored chat boksa, tu možete da ostavite komentar, emoji, šta god. Ja ću rado kanalisati poruku za vas. A zašto baš to danas? A zato što smo moćni, zato što nam se može. Zato što je jako bitno da uvidimo da ovaj život koji imamo u nama, ovaj koji trenutno živimo, nije jedini život i nije ni početak niti kraj, samo je, ajde da kažemo, sredina, samo je tunel između dva prolaza. Hvala vam još jednom svima što ste tu. Dobrodošli. Ok, da vidimo da li imamo ovdje nekih pitanja. Naravno, ukoliko želite da podelite neku priču u komentarima, nešto što je vezano za za ovu temu, što mislite da je značeno i za vas i za druge, i ukoliko to u skladu s vama, naravno, da javno napišete, tu smo. Vidim da imam komentar od Dace. Hvala na komentaru, Daco. Hvala Ređić Maja, hvala Danijela Radić, hvala vam na srcima, hvala na pozdravima, hvala Paul Ela na pozdravu. Ok, šta mislite, da li ste spremni da krenemo? Dajte neki znak.
Ja se osjećam baš spremnim za ovo. Sada ćemo da vidimo od koga ćemo krenuti. Ok, da vidimo. Imamo Danijelu Radić. Zdravo, Danijela. Hvala ti na poruci. Da vidimo što kažeš. Fenomenalna ideja. Hvala ti na feedbacku. Željela bih čuti poruku od moje none. Ok, hajde da vidimo što ona ima za tebe. Oprostite, meni je ovo toliko intimno i toliko divno da me dodiruje na milion nivo. Ok, Danijela, tvoja nona kaže da ti imaš ogroman potencijal za rast i da je potrebno da ideš dalje, da su tebe izabrali baš zato, zbog tog potencijala. Ona ti šalje još poruku da se ne grčiš, da se ne stežeš, da se opustiš, da je tvoj život tvoja kreacija i da niko osim tebe ne može taj pupoljak koji ti jesi da mu da moć da procveta. Ona ti kaže da nije bitno kojeg si oblika, nije bitno koje si forme, nije bitno na koji ćeš način taj potencijal izraziti, bitno je da osjećaš tu duboko u sebi i da znaš da je vreme da se desi. Eto, Danijela, to je poruka za tebe. Nadam se da ti se dopala ova poruka od tvoje none. A mi sada idemo dalje da vidimo koga imamo dalje. Samo mi recite ako je muzika preglasna, nadam se da me čujete jasno. Pošto nemam osjećaj, jel te, sa druge strane ekrana sam, pa nemam baš osjećaj da li se muzika dobro čuje ili sam ja preglasan ili je muzika preglasna. Ok, sada imamo Tijanu Pejović. Zdravo, Tijana. Tijana kaže, ja bih voljela poruku od nekog svog danas, značilo bi. Ok, Tijana, da vidimo od koga imamo poruku. Hvala tebi, Danijela, što si tu, uzvraćam ti zagrlje. Evo, možemo svi zajedno ovako da se zagrlimo. Nadam se da znate koliko je bitno pružati nežnost sebi. Jer svi prolazimo sada kroz lude energetske i transformacijne procese i bitno je setiti se da budemo nežni prema sebi. Ok, Tijana, ti imaš poruku od neke jako stabilne, stamene, čvrste ženske figure u tvom porodičnom stablu. Ja ne znam ko to može da bude, ali ti to bolje znaš. Svakako imamo ovdje dve ženske figure koje su onako spremne da se bore za ono što, što ih čeka. Poruka od ove, jel te, od ove ženske osobe, od tvoje pretkinje, jeste da sve ono što si ti nekada smatrala da je tvoj život, to se sada dovodi u pitanje. I čini ti se da se polako iznutar tebe nešto narušava, ali ona uporno želi da ti kaže da je tvoje srce zaštićeno i da treba da se usredsrediš na njega. Koliko god da je to sada tebi bolno, ti si rođena da postaneš jedna da postaneš jedna prava čarobnica, da kreiraš sve ono što poželiš, ali da bi to uradila, potrebno je da zatvoriš oči, da zažmuriš i da se predaš procesu.
želi još da ti kaže da stoji pored tebe. Ponekad čak i osjetiš obrisenje, osjetiš možda dodir na ramenu ili neki ovlaš pokret po obrazu, možda čak i poljubac. To je ona. Eto, to je poruka za tebe, Tijana, nadam se da ti služi. Ok, da vidimo. Ponovit ću ponovo za ljude koji su došli, da, koji već nisu čuli na početku, da danas inspirisan mojom bakom i njenom jučerašnjom godišnjicom smrti sam odlučio da kanališem poruke za vas od nekoga ko više nije tu sa vama, od koga biste želeli da čujete poruku. Tako da ukoliko želite poruku, napišite ovdje dole pored chat boxa u ovom oblačiću sa znakom pitanja. Tu možete da napišete od koga želite poruku, da li želite poruku i... Hvala tebi, Tijana, hvala ti što si tu. Ok, da vidimo koga dalje imamo. Ok, sada imamo Daca Koracka. Želim poruku od moje majke. Ok, Daca, da vidimo šta tvoja majka tebi poručuje. Molim vas, samo pišite dole u oblačić sa znakom pitanja ako želite poruku. Ok, sada imamo Dacu. Ok, Daco, poruka tvoje majke jeste da ne zatvaraš tvoje srce. Ona zna da je ona bila centar tvog sveta i da jednostavno si mnogo bila vezana za nju, ali ono što ona želi da kaže jeste da na kraju krajeva bitna je ta ljubav koja vas povezuje izvan svih dimenzija, izvan svih okvira. I molite da ostaneš svesna te ljubavi i da jednostavno ne kočiš sebe. Da dozvoliš sebi da kada ti se pruža neka prilika da je iskoristiš, jer bi ona željela da ti uspeš u svemu što poželiš. I to će se kod tebe odraziti kroz neka partnerstva i kroz prijateljstva i kroz prepoznavanja duše, kroz neku vrstu saradnje. Tvoja majka stoji u centru, postoje četiri tvoje pretkinje, ona stoji u centru i ona je temelj tog, kako bih rekao, te skupine žena. Iz njenog srca bukvalno isijava zrak koji tebe, koji pokušava tebi da kaže da imaš mnogo više snage nego što ti to osjećaš. Ali pre svega želi da ti kaže da svjetlo uvek ostaje, bez obzira koliki je mrak. A ponekad je zaista mračno kada nas napuste ljudi koje volimo, ali bez obzira na to, svjetlo uvek ostaje na kraju. Evo, Daco, to je bila poruka za tebe. Hvala ti što si imala hrabrosti. Hvala svima koji traže poruku i koji imaju hrabrosti da traže poruku. Jer zaista nije lako. Svi bismo htjeli da se suočimo sa svojim strahovima i sa svojim ranama, a vrlo retko imamo hrabrosti za to. Tako da svako ko je ovdje i svako ko to radi, svaka vam jebena čast. Na hrabrosti, na svemu što jeste. A sada ćemo da vidimo dalje koga imamo, za koga je sljedeća poruka. Ok, sada imamo... Ok, da vidimo prvo šta kaže Daca. Hvala ti, Daco, hvala ti. Drago mi je. Drago mi je da ti znači ova poruka. Bog blagoslovio tebe i tvoju mamu.
imamo pitanje dole, je li može poruka nekog ko nije deo porodice? Može, naravno, znači poruka bilo kog ko više nije sa vama. Znači vi samo, ukoliko želite, navedite ko je u pitanju. Čisto da bih ja posle kroz razgovor, kroz poruku to spomenuo, nikakav drugi razlog. Ok, a sada imamo sljedeću poruku od Krasić Đine. Može li meni poruka od mog anđela čuvara? Eto, kao što sam rekao, ne mora da bude član porodice, ali anđel čuvar je vrlo često član porodice. Ok, da vidimo šta kaže poruka od anđela čuvara. Ok, Gina, predivna jedna poruka. Ti si hodajuća poezija, tako kaže poruka. Sve što uradiš, sve što dotakneš, sve daje neku drugačiju notu postojanju. Čini mi se kao da ti to sada malo nisi još uvek osvestila i negde se plackaš između dve ličnosti. Ali tvoj anđeo čuvar kaže da si ti zapravo i sačinjena iz svih tih različitosti i da si sačinjena iz suprotnosti, da si i tama i svetlost, ali da tvoja krila su jako velika i bela i prozračna. Ljudi često ne mogu da ih vide zato što ih ti kriješ. Pokušaj da vizualizuješ svoja krila, to ti govori anđel čuvar. I da tim krilima ne pošalješ nameru. Šta želiš da ti ta krila kaže, šta želiš da ti donesu. A ona sa sobom nose razne energije i drevna znanja koja, za koje si ti definitivno spremna, ali moraš da odlučiš da jesi. Jer, kao što sam rekao, ti si hodajuća poezija, u to nema sumnje, čim anđeli tako kažu. Potrebno je samo da još ti to vidiš. Da ti vidiš važnost postojanja sadašnjeg trenutka, da vidiš važnost reči koju govoriš, da vidiš važnost pogleda koje uputiš, da vidiš važnost sebe kao ljudskog bića ovdje na planeti. Eto, to je poruka za tebe, Gina. Nadam se da ti ova poruka znači. Ok, da vidimo koga ima. Hvala svima što dolaze, hvala vam što ste tu, hvala vam, hvala vam. Ponovit ću za ljude koji dolaze da danas kanališem poruke za ljude koji nisu više tu, koji nisu više sa vama u fizičkom obliku, od kojih vi želite poruku. Naravno, rekao sam vam već da je to inspirisano mojom bakom Dušankom, koja je vrlo često bila moj veliki oslonac u životu, čak i sada, naravno, ali je, dok je bila tu, znala na neki poseban način mene da izdvaja od drugih ljudi, iako to sam negde intuitivno razumeo, postojao je deo mene koji pruža otpor, valjda taj ljudski deo koji želi sve umom da objasni. Ali onog trenutka kada sebe oslobodimo tih okova i damo sebi dozvolu da ne moramo sve umom da shvatimo, to je nešto magično, tada stvarno dolazi do magije. Tada stvarno nastaje magija. I ne dozvolite, hoću vam reći da ne dozvolite da vam bilo ko govori šta je za vas magija. Vi to vrlo dobro znate i osjećate. Ok, da vidimo koga sada imamo. Ok, sada imamo Artemidu. Artemida, donja crta D. Volela bih čuti poruku mog djeda sa očeve strane. Ok, da vidimo kakvu poruku imamo za tebe. Ok, poruka od tvog dede jeste.
da ti se trenutno dešava isceljenje i da je on svestan, da zna da se ti osjećaš slomljeno, da se osjećaš kao da si izneverena. Ali... uvek postoje ono ali. On zna da si slomljena i da možda čak u nekim momentima se osjećaš kao i da nisi zdrava, kao da je tvoje telo bolesno, kao da možda i emocionalno osjećaš neku nestabilnost i daje ti poruku da veruješ tom procesu. Vole bi da zna da mu je jako krivo što nije umeo da bude nežan prema sebi kada je to trebalo. I u ovom trenutku on želi da ti kaže da je bezbedno da budeš nježna, da je bezbedno da se opustiš, da je bezbedno da se prepustiš. Svuda oko tebe su zraci svetlosti, svuda oko tebe su nevidljivi DNK lanci i nevidljive niti koje te povezuju sa tvojim porodičnim stablom. Samo je potrebno da veruješ tom procesu. Eto, to je poruka za tebe, Artemida. Hvala ti. Ok, samo da vidimo ljudi koji su postavili pitanja. Dole u chat boxu postavite pitanja ovamo gdje je pored chat boxa znak pitanja. Tu odgovaram na poruke da bih mogao dole da ih pinujem. Da, ako želite da podelite, pišite slobodno u komentarima da li vi imate neku konekciju poput ove o kojoj sam ja sada pričao za svoju baku. Ako želite da podelite dole slobodno. Ako mislite da je to bezbedno, ja vam garantujem da je ovo bezbedan prostor, ali na vama je da li želite da se osjetite bezbedno ili ne. To što sam vam pričao sada za moju baku je bukvalno samo zagrebana površina. Tu postoji jedna mnogo šira priča. Kao što sam juče u storiju napisao, na storiju zapravo napisao da ću vam jednog dana ispričati tu priču. Za sada je samo delići slagalice. Jedne predivne slagalice koju ja jedva čekam da podelim sa ljudima, ali naravno sve u svoje vreme. Ne možemo uvek da delimo stvari čim se pojave. Nekada je potrebno vreme da nešto sazri u nama, da i mi sazrimo, da možemo dovoljno da iznesemo veličinu nečega što nam je došlo. Da vidimo ko je sljedeći. Ok, idemo poruku za Tanju R. Ja bih voljela poruku od mame. Ok, da vidimo, Tanja, kakva je poruka od tvoje mame. Tvoja mama ti poručuje da imaš duboku konekciju sa Atlantidom. Jako interesantno. Ona ti poručuje da u tvoj život dolazi, da ti već imaš jednu osobu sa kojom kreiraš neki projekat, nešto što ti želiš. Uskoro ti dolazi treća osoba i ona će isto biti povezana sa Atlantidom. I tvoja mama inače ima jako veze sa Atlantidom. Jako je bila bliska sa delfinima. Umela je da osjeti njihovo prisustvo, čak i ako možda nikada fizički nije bila u mogućnosti da komunicira ili da kontaktira sa njima. Povezivala je više inteligencije. Tvoja mama isto želi da zna da je ponosna na to kakav si ti leptirić postala. Ona te gleda i
čini mi se da posebno kada je u noćima mladog mjeseca, da ti osjećaš njeno prisustvo. Ne znam da li ti imaš brata ili sestru ili neku mušku figuru koja je jako povezana sa tvojom majkom. Ona želi da ti da do znanja da je ta muška osoba deo tvog puta i da će puno uticati na tvoju transformaciju. Eto, Tanja, to je poruka od tvoje mame. Nadam se da ti ova poruka služi. Ja ću sada malo pogledati komentare. Hvala vam, ljudi. Anđele moj, drago mi je da si tu. Inače, sa mojim anđelom sutra imam live u 13 časova. Možda je neko od vas zna, arhetipska mapa duše na Instagramu. I sutra ćemo ja i ona dosta pričati o anđelima i o našoj konekciji. I oboje vas jedva čekamo. Ja, baš ste divni. Hvala. Da vidimo, ja sam imala konekciju sa svojim dedom. Poslao mi je poruku kada mi je najviše trebala i, da mi, i dao mi vetar u leđa. Koliko ovo predivno. Ljudi, samo kad sebi date dozvolu da čujete i da vidite šta je sve oko nas, šta je van ove fizičke forme, poruke su svuda, znaci su svuda. Samo je potrebno da, kao što ja često naglašavam i što karte kažu, da se opustite i prepustite i da date sebi dozvolu, da date sebi dozvolu da živite svoj život neuobičajeno. Mislim, za nas je neuobičajeno u ovom matriksu u kojem živimo, ali konekcija sa duhovnim je od uvek bila potpuno prirodna. Da vidimo... Tanja, da, otvorio se kanal. Ja imam priču, nedavno mi se spustila poruka mame od prijateljice koja je umrla usred posla. Još sliježem dojmove. Da. Te poruke... Meni se dešavalo... Kada radim sa klijentima, nekad radim uživo, ali nekada radim i pismenim putem. I recimo kada kucam čitanje, dešavalo mi se baš da mi se spusti poruka ili mi se dešavalo tokom nekih meditacija i nekih energetskih tretmana ili sa kolegama ili sa prijateljima ili sa ljudima u koje imam poverenja, naravno da radim sa njima. Desilo mi se i tokom baš tog jednog čitanja o prošlom životu, ne znam da li sam vam ovo pričao u nekom prošlom live-u, ali da sam se povezao sa energijom carice Milice, jer taj čovjek, klijent kojem sam čitao, on je bio carica Milice u prošlom životu i onda je samo sišla poruka carice Milice i od tad baš osjećam neku konekciju sa njom. I sada trenutno čitam ovu knjigu od Ljiljane Habjanović Igra anđela, koja baš govori o carici Milici i o caru Lazaru i o njihovom životu, ali kroz oči anđela i arhanđela koji su, jel te, bili uz njih. Od tada baš osjećam neku konekciju sa njima neopisivu. I danas sam sa prijateljicom išao ovdje u našu gradsku crkvu, novu crkvu. I tražio sam po zidovima su svuda sveci i tražio sam cara Lazara i caricu Milicu i Stefana Nemanjića i oni su svi bili naravno jedni pored drugih. I bilo mi je izuzetno zadovoljstvo danas da, što bih je rekao, da počutim sa njima i da budem prosto prisutan sa tom energijom. I to je ono što vam govorim, nebitni su ni vreme, ni prostor, mi sebe ograničavamo, niko nas drugi ne ograničava, mi sebe ograničavamo vremenom i prostorom i ne dajmo sebi
slobodu da vidimo ono što je ispred nas. Divna energija, hvala, hvala, hvala. Hvala Duška. Tijana, ja plačem i svoj odgovor i sve druge. Zaista je ovo jako. Koliki je blagoslov biti ovdje i koliki je blagoslov govoriti svoju istinu. Meni lično je trebalo su decenije da dođem do toga. U posljednje vrijeme zaista viđam ljude koji vrlo brzo dođu do nekih spoznaja, vrlo brzo dođu do saznanja. Mislim da su generacije posle mojih protočnije energetski, a i samim tim žive u vremenu gdje je sve ubrzano, gdje su transformacije još brže, gdje jednostavno sve ide nekim potpuno drugačijim tokom. Te generacije imaju tu šansu da pristupaju nekim znanjima bez nekog prevelikog skidanja slojeva sa sebe, jer nemaju toliko slojeva. Imaju dosta dobru podlogu, iako i mi sada stvaramo podlogu, ali veliki proces se započeo i velika transformacija se dešava i svi ti ljudi rade zajedno na tome da zaista uvidimo ko jesmo. Sve ovo što ja ovdje vama govorim, bukvalno koliko sami sebe sputavamo i koliko sebi stavljamo maske i koliko sebi ne dozvoljavamo da hodamo stopama možda ljudi kojima se divimo, ljudima duhovnim ili neduhovnim, šta god za vas i za mene to značilo. Volim te i mnogo ti se radujem, kao i svima koji će biti sa nama. Hvala ti, Anđele. Kao što rekoh, sutra u 13h, razgovor sa mojim anđelom. Čekamo vas. Ok, Tanja, hvala. Wow, predivno prenosiš energiju, sve sam osjetila. Da, imam sjećanja na Atlantidu. Hvala, Tanja, što si potvrdila. Ja uvek govorim da karte nikada ne lažu. Mary, sestra moja, hvala ti na pozdravu. Mua, ljubim te. Neca Andjušić, predivna knjiga. Hvala, draga. Ok, stigao sam do kraja komentara da vidimo sada ko je sljedeći za poruku. Imamo zečicu NS. Evo mom ocu, 27. je godišnjica i tako bih voljela čuti poruku. Ok, da vidimo šta tvoj tata ima da ti poruči. Tvoj tata kaže da si ti, kako bih rekao, kapetan svog broda. Da ti određuješ kuda ideš, govori ti da odgovoriš na neki poziv. Imaš neki poziv za vodstvo, za osnaživanje. Ili će ti neko poslati uskoro poziv, a možda to čak poziv od tvog tate. Također želi da ti kaže da on nije tu, ali to ne znači da nemaš pravo na nove početke. To ne znači da se tvoj život tu završio, to ne znači da ti nemaš dalje šta da uradiš, jer si ti tak počela. On bukvalno sada pokazuje energiju, ogromni beli štit ovako energetski, ili više kao neki balon kojim te štiti, mehur. I na taj način on te uklanja od sila koje ti možda jednostavno skreću pažnju na nešto što ti
nisi, što pokušavaju da te skrenu sa puta, a ti si zapravo prepuna darova duše i vreme je da ih prihvatiš i on je uz tebe. Eto, to je poruka za tebe, Zečice. Nadam se da ti služi. I da vidimo. Moja Mary kaže, volim te, brate, kao da nas je ista majka rodila. Da. Ah, te konekcije, znači... Koliko god puta da sam u životu patio zbog toga što nemam... ne mogu da kažem da nemam nikoga, naravno da imamo ljude u životu, ali da nisam razumeo, da nisam imao nekoga ko će dubinski da me razume. Univerzum me je uvek toliko puta koliko sam ja patio, on me je toliko puta razuverio i toliko puta mi otvorio oči i pokazao mi šta zapravo imam ili poslao u život anđele, te moje hodajuće anđele. Deliberate Creator. Pozdrav, lepa energija i umirujući glas. Hvala najlepše. Pa, brate Đela, jako lepa ogrlica. Hvala ti. Hvala, brate Đela. Ovo ogrlicu je pravio moj dragi brat i prijatelj Kvarc Viver, Marko. Možda neko od vas i zna njega i prati ga na Instagramu. Inače, ovo je labradorit i ja sam i nekako baš osetio i legla je prosto prirodno. Našli smo se. Meri moja, ako ljubavi samo plači, znaš kolike su suze leka. Ok, sada imamo Tinu Todorović, 26. Dobar dan, da li za mene ima neku poruku, tetka sa mamine strane, baš mi je bila draga, hvala vam, hvala tebi, Tine. Ok, da vidimo šta kaže tetka sa mamine strane. Tetka sa mamine strane kaže da je ona mnogo patila zbog neke neuzvraćene ljubavi i da ona sada ima osjećaj da ti radiš isto. Ali da to nije tvoj teret da nosiš, možda se u nekom smislu poistovećaš sa njom. Ali ono što na kraju krajeva moramo da shvatimo jeste da koliko god da poštujemo naše pretke i koliko god da poštujemo ljude koji nisu sa nama, koliko god da smo povezani sa njima, mi nismo mi. Mi jesmo skupa energija koju su oni nosili sa sobom, ali mi nismo oni. Mi smo tu da kreiramo nešto potpuno naše i novo i autentično. Pa da, i ona ti upravo to i govori. Kao da pokušava da ti pošalje sada neka znanja koja će ti promeniti život u korenu. Zapravo, nešto se jako veliko ovde krčka, nešto što će ti zahtevati, što će od tebe zahtevati vremena, što će zahtevati napora da pristupiš toj kreaciji sa više strana i da možda čak i sagledaš neke svoje delove, neke aspekte sebe kojih si se ranije gnušala. Ali ona zna da ti to možeš, ne bi ti slala ovakve poruke. Znači, čak i sve ono što mi vidimo u našoj fizičkoj dimenziji, kao i ta neuzvraćena ljubav, sve je to prikriveni dar. Sve je to prikriveni dar jer nije bez razloga neuzvraćena ljubav. Neko nas možda ne voli, jel smo premalo, jel smo previše. Za nekog i jesmo. Za nekog smo premalo, za nekog smo previše, zato što nema kapaciteta da iznese nas. Za nekog je možda previše sve ovo što ja govorim. I to je okej. Takva osoba će da klikne na X i će da ode.
i hvala toj osobi koja je otišla tim osobama. Ima još jednu poruku za tebe, Tina, a to je ne okreći glavu od stvari koje ti se pokazuju. Eto, to je poruka za tebe. Nadam se da će ti služiti. Moje plakalice. Samo plačite, Tijana, Mary, plačite. Neka plače kogod želi, sve je u redu. Suze su dar. I mi smo, hvala Bogu, jedni drugima dar, zato smo i tu. I koji blagoslov da možemo na ovakve načine da budemo jedni drugima dar i podrška i... I čak da budemo ono što... ono što nikada nismo mogli od drugih da dobijemo. Sad ću još i da se rasplačem. Zečica, ne se hvala na odgovoru, vrlo emotivno druženje sa svim dragim dušama u ovom live-u. Hvala ti, Zečica. Hvala tebi što si imala hrabrosti da čuješ poruku. Da vidimo sada. Lončar Milica 99. Značila bi mi poruka moje tetke. Ok, da vidimo kakvu poruku imamo od tvoje tetke. Tvoja tetka bukvalno kaže: ne zamaraj se kako drugi ljudi žive. Svoj život. Tvoj život je samo tvoj. I jedino ti možeš da izabereš šta ćeš postati i kojim ćeš stazom krenuti. Također, ona ti kaže: ja sam možda grešila u nekim situacijama. Ja sam možda suviše robovala nekim uverenjima i suviše sam se obazirala na to šta neko drugi misli, ali nemoj ti to da radiš, to nije tvoj put. Tvoj put je mnogo drugačiji od toga, sve ćemo da vidimo još šta ona kaže, koji je tvoj put u ovoj inkarnaciji. Tvoj put je ispunjen misterijama. Te misterije su vrlo često baš ispred nas, u prvom planu. Te misterije su nekad, što bi se reklo, ispred nosa. Da bi nešto naučila novo, ono što ona želi da ti prenese neko znanje, da bi to naučila, moraš prvo da odučiš ono što je staro. Ta njena uverenja o kojima ona govori, da ne robuješ njima, možda ta njena osjećanja koja ona nije umjela da ispolji. Na tebe su prošli ti emotivni naboj u energetskom smislu i ti imaš dovoljno snage i dovoljno hrabrosti da se suočiš sa tim i da jednostavno ne okrećeš leđa tome, nego da dozvoliš cijelom tom procesu da se zaokruži onako kao pun mjesec i da onda samo jednog trenutka vidim te kako ćeš jednog trenutka kad se sve to završi samo da uzmeš zvonce i da pozvoniš i da kažeš ok, završeno je. To nekad, to može biti i u sljedećoj inkarnaciji. Htio bih da sad mi je to došlo da vam kažem da smo mi vrlo često u zabludi da u ovoj inkarnaciji ćemo da pređemo igricu i da sve rešimo i da onda sve bude odjednom vrhunski. Žao mi je što ću vas možda razočarati, ali nije tako. Nije tako, ovo je samo deo puta. Kao što sam rekao na početku live-a, ovo je samo tunel između dve staze. Ok, da vidimo. To je poruka za tebe, Milice. Hvala ti
što si postavila pitanje. Da vidimo što imamo u komentarima. Tina Todorović, puno vam hvala, u pravu ste što se tiče te neuzvraćene ljubavi. Želim vam puno sreće. Hvala najlepša Tina. Hvala ljudima koji se i dalje uključuju. Ponovit ću ponovo za ljude koji su se tek uključili da danas kanališem poruke osoba koje nisu više tu sa nama. Ukoliko želite poruku, možete dole pored chat boxa gdje ovaj balončić sa znakom pitanja da napišete od koga poruku želite i da i od koga želite poruku i hoćete li, da li želite da ja iskanališem poruku za vas. Oprostite, čitam poruke pa malo baguje. E, sada ćemo da vidimo poruku za mog dragog anđela sa kojim sutra imam live. Ovozemaljski anđel sa imenom Anđela, a na Instagramu je znamo kao arhetipska mapa duše. Koliko mi je čast da ovo sad uradim za tebe. Znaš koliko nas naše bake povezuju, sutra ćemo više o tome. Šta moja baka meni poručuje? Da vidimo, anđele moji. Tvoja baka je vrlo pametna i mudra žena. Ona želi da ti kaže da se povezuješ što više sa elementom vode, da provodiš vreme pored vode, da se neguješ vodom, da shvatiš značaj vode za tvoje zdravlje, čak i da reprogramiraš vodu ukoliko ti je to poznato, da se jako puno odmaraš, da vodiš računa o sebi. Ali ovo što ću ti sada reći i mene samog iznenađuje, zapravo mi uopšte ne iznenađuje, a to je da ti je tvoja baka poslala tvoju ljubav. Ja bih se zahvalio tvoje baki zato što je zato što ti je poslala tvoj Božji dar. Tvoja baka još kaže slušaj šta ti srce govori, slušaj svoju intuiciju. Kada ti je teško da primiš ljubav, tada je potrebno da se još više otvoriš za primanje ljubavi i nežnosti. Kažem ja mudra jedna baka. Hvala ju. I hvala tebi, Anđele. Ovo je bila porukica za tebe. Da vidimo koga sada imamo. Matković M. Značila bi mi poruka moje tetke. Najviše sećanja iz detinjstva imam sa njom. I to je baš divno. Kako lepo kad imamo sećanja iz detinjstva. O tome ću vam pričati u nekom narodnom periodu o detinjstvu i o detetu i o radu sa unutrašnjim detetom. Mislim da je to veoma bitna tema i da se kod mnogih od nas sada nameće. Jako je lepo kada pamtimo svoje detinjstvo i kada pamtimo tu jednu osobu sa kojom imamo jako puno uspomena. Pa da, vaše, tvoje detinjstvo je bilo veoma ispunjeno osmehom zbog nje. Vidim neku beskonačnost, vas povezuje ta neka
Možda se čak i na isti način smejete. Vrlo moguće. Da imate isti osmeh, možda podsjećaš ljude na nju. Možda ti često to i govore. I ona želi da ti kaže da ti možda ti jesi duhovno biće. Ti jesi neko ko je došao ovde da završi jedan ciklus. Ali, da bi ga završila, ti moraš da prihvatiš sve ono što ti jesi kao žena. Sve delove sebe. Kod žena vrlo često viđam da se stide pojedinih delova sebe, da se stide recimo svog ciklusa, što su žene vrlo često uslovljene da se stide nekih stvari koje su prirodne, da bi završila neki ciklus, da bi se povezala sa svim što ti jesi, tvoja tetka kaže da ti prosto moraš sada da prigrliš ženu u tebi, da joj daš mesta i prostora, da je osjetiš, da je ne izbegavaš i da joj odaješ počast osmesima, da joj odaješ počast tim osmesima koji su vas dve povezivali. Baš divna poruka od tetke. Eto, to je poruka za tebe. Da vidimo šta dalje imamo ovde. Imamo... can you please help me with reading? I need tarot reading plus help me out with that. Okay, unfortunately I'm not doing tarot readings right now. It's just live for channeling messages. Thank you for your understanding. Ok. Da li ste za još druženja? Bukvalno ću napraviti stream od 24 sata koliko uživam u ovome. Da vidimo ko je sada... imam jedno pitanje ovde u boksu sa znakom pitanja, kad je veče sa živima? Pa veče sa živima je svako veče i sa živima i sa mrtvima, jer smo svi beskrajno isprepleteni. A zapravo osjećam potrebu da mrtve stavim pod znake navode. Da vidimo koga ćemo sada, ko sada ima poruku. Da vidimo u komentaru Petranović Marija, pozdrav, može neka općenita poruka i za posao neki savjet, hvala puno. Marija, može poruka, ali postavljaj poruke ovamo, u ovom oblačiću sa znakom pitanja, jer odatle biram poruke, zato što mogu dole da ih pinujem i onda znamo koju poruku sada kanališemo. A sada imamo Lucija Frgačić. Hvala ti, jako lipa ideja, ako ide, volila bi poruku od nekog mog. Hvala ti puno. Hvala tebi, Lucija. Da vidimo poruku od nekog tvog. I da vidimo, možda možemo i da saznamo i od koga, nikad se ne zna. Ok, ovdje imamo poruku od neke žene koja je nažalost preminula u vrlo mladim godinama. I vrlo je moguće da je ona poginula u nekoj nesreći, u nasilnoj nekoj smrti. Ona ti šalje poruku da... Šalje ti poruku da se kupaš u sopstvenom sjaju, da kada god osjećaš nemir, nađeš taj jedan, da nađeš baš tu iskru u sebi, a iz nekog razloga upućujete na tvoje treće oko.
na tvoje treće oko i na tvoju kosu. Ja sada ne znam kakve ti veze imaš sa kosom, ali ovdje se nešto kosa spominje. Možda te kosa i povezuje sa tom nekom osobom. Ako je to neko blizak i neko koga još uvek pamtiš, možda te ta osoba šišala, možda si ti nju šišala, možda ona tebe da bi četkala kosu, češljala, možda si ti njoj. Ali ovo je neka beskrajna nit povezuje tebe i ovu osobu. I ta nit će tebi pomoći ta nit će tebi pomoći da ti sebi budiš ljubav kakvu želiš da imaš. Jer očigledno ti imaš želju da imaš ljubav, onako bajkovitu, eksplozivnu ljubav koja će da te obori sa nogu. Međutim, ta ljubav si ti sama sebi. Da kad sami sebe oborimo sa nogu, onda može doći neko da pokuša da nas obori. Ok, to je poruka za tebe, Lucija. Nadam se da ti ova porukica služi. Da vidimo da li imamo još neki komentar. Merilda kaže da produžim. Pa Meri, izgleda da ću morati još malo da produžim. Kad nam je ovako zabavno, štete da prekidamo. Sljedeća je Ređić Maja 74. Može poruka od mog tate. Hvala Lucija, drago mi je da ti služi. Da vidimo poruka za Maju od njenog tate. Hvala tebi, Lucija. Poruka za Maju od njenog tate. Ajde da vidimo još jednu karticu. Za poruku pišite dole u boksiću sa znakom pitanja pored chat boksa. Napišite od koga želite poruku. Danas kanališem poruke za ljude koji su preminuli i koji nisu više sa nama. Hvala vam na razumevanju. Ako imate nekih drugih komentara, onda možete dole da napišete u chat boxu. Ok, Maja, tvoj tata jasno i glasno kaže da ne ratuješ više sama sa sobom. Da staneš odlučno i da izabereš koje ćeš lice da staviš na sebe i kako ćeš da se prikažeš svetu. Ja bih to rekao da on želi da ti poruči da se napokon odlučiš šta je zapravo za tebe tvoja istina. Sada ja ne znam da li je tvoj tata imao neke veze sa ratovima i sa vojskom, ali ovdje mi se prikazuje neko bojno polje. To ne mora naravno da bude uvek bukvalno, može i biti da je bila neka večita borba u njemu i da je jednostavno zbog te borbe mnogo patio i ne želi da i ti na isti način patiš. On je svestan da ti sada prolaziš jako veliku ekspanziju po pitanju svog emocionalnog života i tu je da ti podrži, ali neke stvari jednostavno moraš ti sama da napraviš i ne može niko umjesto tebe da ih napravi. Možeš samo da možeš samo da uživaš u lepoti toga što postaješ. Imamo ovdje jednog jako divnog belog leptira koji izlazi iz neke crne pozadine, što je pozitivan znak, znači da ćeš ti isplivati, da ti umeš ovo da izneseš. A i na kraju krajeva sve ono što nam dolazi sve ono što nam dolazi je zato što imamo kapaciteta za to. Pričah na nekom live-u početkom ove godine, mi se toliko stvari dešavalo da sam ono bukvalno bio u fazonu univerzume, zašto uvek ja imam kapaciteta za sve. Ali eto, izabrali smo takve inkarnacije i sad je džabe da se ljutimo. Možemo samo da prihvatimo to što jesmo i da prihvatimo svoju moć i da odatle širimo svoju dušu i svoju ljubav. Ok, ovo je bila poruka za Ređić Maju.
Hvala ti, Majo, na potvrdi i na otvorenosti da primiš ovu poruku. Evo i ja šaljem zagrljaj Maji, šaljem poljubac Andreji. da vidimo. Jelena 1825 donja crta. Može li poruka moje baki? Naravno da može. Ja se nadam da me vidite ovdje kod mene polako zalazi sunce. Opa, Jelena, izašla ti je karta. Od tvoje bake. Evo što tvoja baka radi. Tvoja baka ti ovako pruža srce na dlanu. Pruža ti srce na dlanu i podsjeća te da ono što si imala sa njom je toliko moćno i toliko sjajno i toliko duboko da ti tek sada uviđaš značaj toga. Ovdje mogu da se poistovetim ja sa ovim, ako mi dozvoliš. Ja nisam često, dok je moja baka bila živa, ja nisam uvideo snagu te naše konekcije. I to je okej, zato što nas put priprema, zato što nas život priprema za tu našu ulogu, tako što izgubimo nekog, tako što taj neko ode. Zašto taj neko ode? Zato što prisustvo te osobe bi nam ponekad bilo suviše kao oslonac, a da bismo izrasli, da bismo stasali, da budemo to što jesmo, da bismo sazreli, nekad taj oslonac mora da padne, mora naš temelj da padne da bismo mogli da dalje nastavimo da na tom temelju koji se urušio izgradimo nov temelj. Evo još jedna važna poruka od bake. Baka te upućuje na boginju neku. Ja ne znam sada da li se diviš nekoj boginji, da li je worshipuješ, da li imaš neku boginju sa kojom si jako povezana. To ti već bolje znaš. Konekcija sa tom boginjom je jedan od razloga zašto si ti ovdje. A konekcija sa tom boginjom će ti pomoći da otelotvoriš poziv svoje duše. I to će te dovesti do nekog okupljanja u nekoj komuni. tu vidim dosta ljudi u molitvi, dosta ljudi u tihovanju, dosta ljudi u meditaciji, koji snagom te energije rađaju potpuno novo nešto, potpuno neki novi svijet, potpuno novi procvet. Eto, Jelena, to je poruka od tvoje bake. Nadam se da ti služi ova poruka. Vidimo se, ali još važnije, osjetimo te. Hvala ti. Hvala tebi, Sinđel. Sinđel. Sinjel. Nataša, Oreski, mene baš ne želiš. Nataša, hvala ti na komentaru. Nije da ne želim, nije pitanje koga ja želim, pitanje je što me privuče i ne mogu ja baš da određujem koga ja želim. Da vidimo sada. Ajde, uradit ćemo još dve poruke i ja mislim da bi to zaista bilo dosta za danas. Imamo jednu poruku od Stella 1728. Molila bi poruku od Zokija. On je bio obiteljski prijatelj. Ok, da vidimo kakvu poruku imamo od Zokija za Stellu.
Ne znam da li je Zaki bio pisac ili je imao neke veze sa pisanjem, ali on želi da ti kažem da pišeš što više, a kada ti je teško ili ukoliko imaš njemu nešto da kažeš, očigledno si ti bila bliska sa tim prijateljem, ukoliko imaš nešto njemu da kažeš, možeš da mu pišeš. Možeš čak i da mu pišeš pisma. Jer, kao što sam rekao, vreme i prostor maltene ne postoje. I svi smo beskonačno povezani jednom nevidljivom niti za golo oko. Kroz to pisanje, možda čak pisanje neke knjige ili poezije, ne znam, možda i šta tebe privlači od toga. Kroz to pisanje vidim jako veliku ekspanziju tvoje srčane čakre. Kroz to pisanje otvorit ćeš sebe za obilje bilo koje vrste. Najviše ćeš se otvoriti za intuiciju i za svoje emocije. Otvorit ćeš se za neku zlatnu energiju. Vidim neku zlatnu, ogromnu energiju. Ja volim tu zlatnu energiju da nazivam božanskom energijom. I očigledno je da ćeš ti kroz pisanje uspjeti da uspostaviš konekciju sa tom energijom. Eto, Stella, to je poruka od Zokija. A mi imamo još jednu porukicu za kraj. Poruka je za... Lipovčić.d. Poruka vezana za moj prošli život, ako može, značila bi mi. Naravno da može, sad ćemo da vidimo, samo da podesim ovdje osvjetljenje na telefonu. Ok. Poruka za prošli život. Naravno imamo za tu svrhu špil vezan za prošle živote koji ću sada ja upotrijebiti. Hvala tebi, Stella. Drago mi je da ti ovo služi. Ok, imamo Lipovčić D. Za tebe, poruka. Ti si u prošlom životu imala veze sa isceljenjem. Ili si se bavila medicinom, bila si žena. Čak si možda bila i žena koja se nije bavila standardnom medicinom, nego možda nekim metodama koje nisu bile standardne, više biljne, medicina ili tako nešto. Vidim dosta tu i šamanske energije. Šamanske energije. Snovi. Možda čak i u ovom životu imaš neke vizije iz prethodnih života u snovima. Deluje mi kao da iz prethodnog života nosiš neku veliku brigu, nešto što te kao da osjećaš negde da tu za tobom stoji neka briga koju ne možeš sebi da objasniš, a ona potiče iz prethodnog života. Potrebno je da osvestiš tu brigu, da dozvoliš sebi da prihvatiš ono što jesi bila i ono što ćeš sada da budeš. Da je potrebno da daš sebi dozvolu. Ovdje vidim ruku. Tačno vidim ruku. Da daš sebi dozvolu da sama praviš svoje poteze. Znači, kako bih to sročio? Ti delići slagalice koji ti dolaze u sne. Ti sama određuješ šta su ti delići slagalice. Ti sama praviš svoju slagalicu. Sasvim je u redu da potražimo savjet i da se konsultujemo sa nekim. Ali ti sama možeš da složiš svoju slagalicu da bi mogla da ideš dalje u život. Eto, to je poruka za tebe. Može li sutra live oko 19h, taman kad dođem sa posla da slušam? Sutra imam live u 13h, već sam u više navrata rekao sa mojim anđelom. Čekamo sutra u 13h. A ovaj live će biti ponovo, kada dođe vreme za njega.
Pozdrav, Miroslave, hvala ti što si tu. Ok, to je bilo sve za danas. Kao što vidite, ja polako tonem u mrak, a ova galaksija u pozadini je sve veća i veća. Tako da, vrijeme je da polako završavam ovaj live. Meni je ogromno zadovoljstvo što sam danas mogao za svakog od vas da kanališem poruku od nekog vama dragog ko nije više tu sa vama. Hvala vam na hrabrosti da osjetite tu energiju, da čujete poruku koja je za vas. Hvala vam i ako je ne razumete, možda će jednog dana samo kliknuti i doći na svoje mjesto. Hvala vam što ste ovo vrijeme proveli sa mnom. Bog vas blagoslovio i želim vam predivnu večer.